izvršni odbor Srpske napredne stranke je pre nekoliko dana odlučio da iz članstva isključi Dragana Čorbića, profesora Niškog pravnog fakulteta i jednog od osnivača te stranke. Razlog za to je takozvano kršenje stranačke discipline. Tačnije, vrh stranke mu je zamerio što je javno, kao odbornik, u Skupštini grada kritikovao gradsku vlast i funkcionere Srpske napredne stranke. Gospodine Čorbiću, da li je vama jasno zbog čega ste vi isključeni iz stranke? Pošto da vam kažem, jasno mi je. Teško se u Srbiji može govoriti istina bez sankcija. Ja sam u Skupštini grada Niša motivisan činjenicom da su ispod prozora Skupštine bili protestanti, građani vezani za cene toplane i tako dalje, koje su visoke bili, koji su protestovali i koji su vikali da smo mi u Skupštini grada lopovi. Inače, nisam dugo govorio, a to sam i rekao u tom govoru, poveden tom činjenicom da su govorili da smo mi lopovi, a ja se nikada nisam osjećam lopom javno delujući, izašao da kažem da to što mi radimo ne može biti dobro ukoliko izazivamo proteste građana. I sve što sam rekao tada, a osvrnuo sam se i na katastrofalnu situaciju kompletnog juga Srbije, kad je u pitanju razvoj, kad je u pitanju zastupljenost predstavnika juga Srbije i u vladi i u drugim institucijama sistema, osvrnuo sam se na nesposobni menadžment toplane, vodovoda i ostalih firmi. Jedne vodimo mi, druge vodi SPS, treće, a što najčešće vode oni koji su izgubili izbore, URS i tako dalje. Tako da sam ja kao odbornik sa slobodnim mandatom, a po poslovniku, kao što znate, Skupštine, član 41 se kaže da odbornik za ono što kaže za skupštinskom govornicom ne može biti pozvan na krivičnu odgovornost, pritvaran ili kažnjavan i tako dalje, sasvim slobodno uveren da govorim istinu i uveren da na taj način doprinosim ugledu Srpske napredne stranke time što i sam pogrešne poteze vlastite partije kritikujem i ukazujem na potrebu da se popravimo, doživio da me šef odborničke grupe, gospodin Dejan Jovanović, prozove, kako vam rekao, prijateljem, takvim da vam veći neprijatelji nisu potrebni. I ogradio se on kao šef odborničke grupe od mojih stavova. Ali moram da vas pitam, čitajući program Srpske napredne stranke i uvodne napomene tog programa, piše, polazeći od političke platforme Srpske napredne stranke, poštujući demokratska načela, ljudska prava, vladavinu prava i tako dalje, otkud onda ovakva reakcija vrha stranke na kritike koje su upućene od strane jednog od osnivača? Pa, zašto se to baš sada dogodilo? Ja mogu da se dosećam. Imam utisak da neki u ovoj stranci i ne žele toliko dobro da stranka dobro prođe na izborima koliko pričaju o tome. Jer imalo je dovoljno vremena da se o mom slučaju disciplinske odgovornosti raspravlja mnogo ranije, tako da bi se to do sada i zaboravilo, znate. Međutim, postaviti to pitanje da jedan od profesora univerziteta bude isključen iz stranke odlukom izvršnog odbora uoči raspisivanja lokalnih, republičkih i pokrajinskih izbora, po meni je zapravo udarac, kako je jedan veliki gospodin rekao, nožem u leđa Srpskoj naprednoj stranci kad je u pitanju njen mogući rezultat na izborima u Nišu. Ja ne mislim da sam neko ko će bitno umanjiti rezultate Srpske napredne stranke, ali s obzirom ono što sam već 20 kusur godina u gradu Nišu i šta radim i kako radim, mislim da će se građani zamisliti da li i kako i zbog čega treba baš dati glas Srpskoj naprednoj stranci, a ne nekome drugome, i na taj način sudim, možda grešim, da je ovo pucanje u nogu Srpske napredne stranke uoči izbora. Ako ne grešim, vi ste govorili o tome da praktično i za ove pa ne mogu da kažem smene, isključenje iz stranke, da stoji neko iz vrha partije. I ako ne grešim, pominjano ime Radomira Nikolića, odnosno takozvana Tomina struja u SNS-u. Ja nisam rekao da je to Tomina struja, nisam eksplicitno rekao da je to Radomir Nikolić, već da je Radomir Nikolić kao predsjednik izvršnog odbora po inicijativi gradskog odbora,
a tu je gradski odbor mogao malo da razmisli da sa tom inicijativom zastane i ne uputi izvršnom odboru. Radomir Nikolić nije imao šta drugo da radi nego da odlučuje po inicijativi. A što je sad baš odlučio da odlučuje po inicijativi, a ne ranije, verovatno, je imao mnoge druge obaveze. Dakle, Radomir Nikolić je 24. marta raspustio gradski odbor Niša, raspustio opštinske odbore, što sam ja tada i sada i u budući ću govoriti, napravio katastrofalno pogrešan potez raspuštajući opštinske odbore u Nišu i pretvarajući ih u takozvane izborne štabove kad izbori dođu, napravio jedan glomazan gradski odbor koji nije funkcionalan, razumete, i na taj način produbio konflikte koji postoje između pojedinih aktera Srpske napredne stranke koji veruju da su sami po sebi autoriteti, predsednici opštinskih odbora i da očekuju da budu predsednici gradskih odbora, da očekuju da budu gradonačelnici i tako dalje. Tako da je razgoreo, a ne ugasio sukobe u Srpskoj naprednoj stranci u Nišu. Dakle, mislio sam tada i sada mislim da je to njegov pogrešan potez. Neko bi rekao, kako se usuđuješ da kažeš da je predsednik izvršnog odbora napravio pogrešan potez? Pa da i Toma napravi pogrešan potez i Vučiću ću to sasvim slobodno reći, jer ja se ne plašim da kažem ono što mislim, a da ću poštovati odluke tih koji to govore, to je sigurno, poštovat ću prosto stranačku disciplinu. I da zaključim, mislim, imam obaveštenja da čak sam Radomir Nikolić bio iznenađen kako su se neki predstavnici članovi izvršnog odbora, poput Dejana i još nekih likova, da vam se o njima ne pričam, ponašali kad su predlagali moje isključenje. Verovatno, oni misle da su bolji od mene, a samo najbolji idu napred, a ja sam, kao što vidite, nažalost, zaostao za tim boljima, ja sam gori i zato su predložili da me izvršni odbor isključi. Samo da vam kažem, izvršni odbor predlaže isključenje, a ja imam prava žalbe na njegovu odluku glavnom odboru, gde ću sačiniti jedno 3, 4, 5 stranica teksta jednog, kako da kažem, one odbrane svojih ideja i stavova koje sam iznao i za koje sam uveren kad bi gospodin premijer i predsednik preslušao i čuo, kad bi imao vremena, on čovek nema vremena za mene, sitan sam ja, da bi on obratio pažnju na jednog profesora u Nišu i da bi video snimak na YouTube-u i jedan i drugi, ne zaboravite, ja sam dve diskusije imao tog dana. Verujem da bi se pogotovo posle ovog glavnog odbora koji je imao skoro 17. prosto potpuno složio sa onim što sam ja rekao. I ja nastojim da u politici pratim ideje i delo predsednika moje stranke Aleksandra Vučića, makar se i ne slago sa nekim njegovim idejama i stavovima, ali prirodno je da ću slediti njih. Kako je moguće onda da se slede? I sad ću samo da vam završim. Tako da ja mislim da način na koji radim se borim protiv korupcije i kriminala u lokalnoj sredini u kojoj živim i delujem. A ovi drugi bi morali da dokazuju da to čine. Razumete? Kako je moguće? Pa moguće je zato što je svaka stranka, nažalost, i naša stranka nema neku bog zna kakvu ideologiju. Danas stranke imaju samo ideologiju interesa i novca i moći. I ona je previše glomazna stranka, kad to kažem. Ona je brojna i to je lepo i dobro da svi hrle ka njoj. 500.000 članova imamo. Ali to je istovremeno i populistička stranka. Jedan moj prijatelj, vrli profesor Radmilo Teodosijević, emeritus na univerzitetu u Novom Sadu, koji je takođe isključen iz stranke, bio je predsednik opštinskog odbora, za našu stranku i pre i posle kaže, žao mi je, ali ona me liči na sabirni centar političkog otpada. U našu stranku je sve pohrlilo. Ako se sećate, tako je sve pohrlilo i u Koštuničinu stranku kad je postao predsednik države. Takvi su ljudi. Preko politike žele da ostvare osnovne uslove svoje egzistencije. I tu se Vučić od toga ne može odbraniti. Ali onda tu dolazi sve i svašta i suprotnosti između onih koji žive za politiku poput mene, koji ništa ne očekujemo od politike, i onih koji žive od politike, su prirodno suprotnosti nepomirljive. Ja ometam neke da zarađuju, ja ometam neke da na politiku gledaju kao na biznis u kome se maksimizuje profit. U politici je maksimizacija profita dobitak na izborima, ali oni kad dobiju izbore žele da maksimalizuju malo i svoje materijalno stanje. Pa sam zato i rekao
u drugoj diskusiji, da neki naši direktori čim to postanu, njihovo se materijalno stanje vrlo ozbiljno menja, u smislu da ili kupuju stanove, ili dobra odela, ili dobra kola i ostalo. Dobar, ali, a građani Niša to vide. To je stara priča. Sećam se, iako sam bio prilično mlad u to vreme, često se govorilo iza Slobodana Miloševića, ma Sloba je dobar, ali ovi oko njega ništa ne valjaju. A sad slušajući vas, moram prosto da postavim pitanje, da li je moguće da Aleksandar Vučić je toliko uspešan u sprovođenju reformi i u napredovanju svojim idejama, a da je pritom okružen pogrešnim ljudima i kako ste, ako ne grešim i vi, rekli da u SNS-u ostaju samo kupci diploma, muljatori i secikese? Ne ostaju, nego su oni dominantni. Znate, pa vi vidite koliko je ljudi pohrlilo da stekne akademsko obrazovanje preko privatnih fakulteta. Ali da li mogu da Aleksandar Vučić to ne vidi? Aleksandar Vučić to vidi. I Aleksandar Vučić u svemu tome nije nevin. Ali Aleksandar Vučić, ma kakav bio, Isus Hrist, ne može da promeni trendove i tokove. On ima u svom okruženju i kvalitetne ljude, ali ima i ljude iz ranijeg perioda i sam je to rekao. Evo što je rekao na glavnom odboru, da vas podsjetim. I to je nešto što meni pruža nadu da će ova moja kalvarija u Srpskoj naprednoj stranci biti zaustavljena možda i od njega ili na glavnom odboru. On je rekao na glavnom odboru, hoću da uz mene više ne stoje oni koji pričaju isto što ja pričam, a rade ono što su radili oni pre mene. Pozdravljam to. E, ja sam od onih koji pričaju ono što on priča i radit će ono što on radi, a ne ono oni što rade pre njega. A onda je rekao, hoću da se zahvalim mangupima u našim redovima i da ih pošaljem tamo gde u suštini pripadaju. Ovde je jedan paradoks. Ja sam prvi mangup u njegovim redovima koga je izvršni odbor isključio iz stranke i na taj način rekao da ja zapravo radim protiv Aleksandra Vučića i protiv ideje borbe protiv korupcije, reformi, mnogo čega drugog. Meni je to smešno, ali je to tako. Ja sam prvi mangup u redovima Srpske napredne stranke po onome što je rekao izvršni odbor. Po onome što je rekao Vučić, ja se radujem što je to tako rekao i što će, nadam se, u daljem delovanju uspeti u toj svojoj nameri da se oslobodi tog preteškog okruženja koje, želeći da ostvari svoje interese, pritiska Aleksandra Vučića i on prosto ne može, nema manevarski prostor da se od svega odbrani. On čovjek vodi državne poslove, on je sam rekao da se strankom ne bavi. A ja mislim da je to njegova velika greška što se strankom ne bavi, jer je u stranci svega i svačega. Razumete? To je njegova krivica što se strankom ne bavi. I uslovno da kažem, sad malo kritika na njegov račun, čini mi se da mu modus operandi nije najbolji. Institucije su posustale, svi očekuju sve od njega, a on, da je sam Gospod Bog, sve ono što ljudi očekuju i kakve nade u njega polažu, ne mogu. Mora da raspodeli posao, mora da angažuje institucije, on to čini, ali su institucije dalje inertne, razumete? I prosto jedan čovek, ma kakve snage Herkulovske bio, ne može doneti promene. On u reforme bez velikog broja posvećenika, čestitih i časnih ljudi, profesora univerziteta, uspešnih privrednika i tako dalje, i institucije poput nezavisnog sudstva, tužilaštva i tako dalje, ne može da radi. Pa molim vas, DRI je u Nišu našla 1.600.000.000 nenamenski potrošenih sredstava. U celoj Srbiji to je ogroman novac. Molim vas, gospodo, da li DRI podnosi krivične prijave protiv ljudi koji su tako poslovali? Pa to su pare, ako bi smo ih tu uštedili, a ne štedeći ih preko oporezivanja i uskraćivanja penzija, plata i tako dalje građanima. Nama Međunarodni monetarni fond ne bi trebalo ništa da pomaže. To su ogromne pare. Evo što hoću da vam kažem. Mora Vučić mnogo žešće da udari i po svojima i po drugima i po onim koji su ranije bili tu, jer u krajnjem računa se samo pravnosnažna sudska odluka. Još takvih odluka nemamo, 3-4 godine je prošlo. To je ozbiljna, rekao bih, fleka na tom njegovom delovanju, u čemu on nije kriv. Krivo je naše sudstvo koje je neefikasno, žestoko je neefikasno. Tako da se ja bojim da mi i u tom delu bih rekao da sam u onoj svojoj diskusiji možda, neću reći pogrešio, ali malo žešće rekao i stvar koja se tiče Srbije, kad sam rekao Kosovo i Ravni. Ja se bojim da Srbiju ne može niko
izvući na zelenu granu u narednih nekoliko godina. Tek će se stvari komplikovati u srpskom političkom životu. Meni je žao što je to tako, što ja to tako mislim. Vi ste sada praktično sankcionisani zbog kritike koje ste uputili na račun vrha stranke. Da li mislite da je moguće da se zapravo time šalje poruka nekim drugima koji bi možda krenuli tim putem i možda javno kritikovali? Pa, poruka se šalje. Ljudi treba da ćute i da rade. A ja nisam čovjek kome se naređuje. Ja sam čovjek s kojim može da se razgovara i zato me nema u odgovarajućim izvršnim organima vlasti. Jer sa mnom se ne može razgovarati jezikom vojske, izvršenje, naređenje. Ja ponešto znam, mnogo više od mnogih drugih, i znam mnoge stvari kako bi trebalo da se urade, i znam putem preko kojih bi se trebalo da se urade, ali prosto su interesi takvi da mi to ne dozvoljavaju. Rekao sam malo prije, ja živim za politiku, meni ništa od politike ne treba. A mnogi koji su unutra žive iz ovih ili onih razlika sa deficitima svojim, i profesionalnim, i moralnim, i mnogo čime drugim. Nisam ja anđeo, da se razumemo, nisam ja čovjek bez deficita, imam i ja sijaset svojih nedostataka, ali poređenjem sa njima, ja sam ipak nekoliko kopalja iznad. Izvinjavam se što ovako neskromno to za sebe kažem. Čitajući komentare iz Južnih vesti, hvala svima za one komentare, osim nekoliko, a dužan sam na jedan komentar da odgovorim. Jedan komentar je bio, a profesore Čorbiću, vi menjate stranke. Ne uspevate da se afirmišete ni u kojoj stranci. Tom komentaru želim da kažem tačno je. Ja menjam stranke da očuvam vlastiti integritet. U mnogim strankama, prvo, u SPS-u sam bio na kongresu, video sam kuda ide, nisam bio ni dan član SPS-a. Ušao sam kod Vuka Draškovića za godinu dana, sam izbačen iz stranke jer nisam htio da prihvatim paravojne formacije koje treba da vežbaju po vojniku i tako da je te budalaštine i gluposti kojima je onemogućavao i da gospodin Milošević vodi kvalitetnu nacionalnu politiku. Ušao sam u DEPOS, zvali su me, pa su me postavili u DSS da pomognem DSS-u, tamo sam bio žestoko na neki način izigran, ponižavan, bio sam u glavnom odboru sa Koštunicom koji je izuzetan intelektualac ili, iskreno da vam kažem, totalno promašan političar. Neprekidno sam bio u nekakvom raskoraku ili šrehu sa tim čovekom koji je fantastičan intelektualac. Šteta što nije predsjednik Srpske akademije nauka. Ali u politici se, nažalost, ne snalazi dobro. To je moje mišljenje o tome. Na kraju krajeva pokazalo se to time što je ispao i tako dalje. Znači, menio sam stranke, ali ni od jedne stranke ni ispod nokta ništa nisam dobio. To je odgovor tom komentaru da sam ja menio stranke za razliku od mnogih prelatača koji dan danas, na primjer, Srpskom naprednom strankom vladaju izvesni etaloni konstante srpske politike iz URS-a, a ima ih i danas. 13-14 ljudi je iz URS-a u izvršnoj vlasti. Gospodin gradonačelnik nikoga od njih nije promenio. Ja sam mu savjetovao sa skupštinske govornice da radikalno rekonstruiše svoj kabinet i tako dalje. On to nije uradio. Prvi saradnik mu je potpredsjednik skupštine koji je iz URS-a došao. On kod nas nije došao zbog toga što nas voli. Prirodno je njegov interes da opstane u politici, ja to ne osporavam. I mnogih drugih. I tako dalje, i tako dalje. Bližimo se kraju. Moram samo da vas pitam nešto za kraj. Vi na pravnom fakultetu, ako ne grešim, predajete politički sistem. Tako je, tako je. Da li se vama čini, eto, to je bilo dosta komentara, da Srbija ide ka diktaturi? Srbija je mala zemlja da bi mogla da ide ka diktaturi. Nema govora. Ne može Srbija da doživi diktaturu ni po kom osnovu. Srbija može da doživi veću ni manju vrstu autoritarizma. Ali to nije diktatura. Ili neke izraženije autoritativnosti pojedinih političkih šefova u nekom relativno kratkom periodu. Vidite li Vučića možda u toj ulozi? Nema šanse. Vučić prvo po prirodi svoga bića ne može da bude diktator. On ima mnogo snažnu emociju i želju da promeni društvo, da promeni državu, da joj udahne novu energiju i snagu, pa izgleda kao da je on neki koji je samodržac. On kad govori o promeni svesti i tako dalje, što su generalno govoreći, u istinu ja mu to kažem da više to ne govori, jer to ne korespondira sa kulturom i tradicijom srpskog naroda. Na kraju krajeva ta protestantska svest je mnoga zla donela i Evropi, i Americi, i mnogo čemu drugome, da ne pričamo o toj protestantskoj svesti, o kojoj mnogo više znam nego što je prilika da ovome pričam. Tako da, menjući se na taj način, nećemo sebi
ništa dobro doneti. Moramo da se menjamo na način koji korespondira sa našom tradicijom i istorijom i tu treba. A tačne su njegove konstatacije o lenjosti, sporosti, nepreduzimljivosti i mnogo čega drugog, ali nije ta promena svesti spolje uvezena nešto što nama treba. S te strane, mislim da smo previše mala zemlja da bi se mogla nekakva diktatura uvesti u ovu zemlju i tako dalje i da je predstavlja Vučić. Na kraju krajeva, oprostite, mi smo toliko mala zemlja da je sa malo para dovoljno nama napraviti najraznovrsnije socijalne buntove, nemere, pa čak, Bog će mi oprostiti što ovo kažem, mogu da nam naprave, neću sad da pomenjam to, da ne budem previše sumoran u onome što govorim, građanske sukobe koje mogu rezultirati i određenim žrtvama, ili u Sandžaku, ili u Vojvodini. E, naprimjer, moja pretpostavka da će ovi izbori biti vrlo opasni izbori, vrlo konfliktni izbori, unutar kojih možemo u Vojvodini ili na nekim drugim mestima doživjeti žestoke sukobe između konkurenata izbornih. Na nama je, na vlasti, na Vučiću, da maksimalno povede računa da se svaka mogućnost izrođavanja izbora u međusobne sukobe koji idu ka pretnji, ka međusobnim tučama, što ja znam, na izbornim mestima i mnogo čega drugoga, spreče. To će biti veliki zadatak za koji sam uveren da će ga Vučić ostvariti. Mirni, pošteni, kako je rekao, marljivi i odgovorni izbori su potrebni ovoj zemlji, pa ko zaradi poverenje građana neka vlada dalje ovom zemljom. Ja sam uveren da će Srpska napredna stranka i na ovim izborima pobediti, i na lokalu, i na republici, i u republici, i u pokrajini. Nažalost, ima malo sumnje da će to biti tako trijumfalno kao što je bilo. Ne verujem. Ništa ostaje da vidimo kada ovi izbori budu raspisani. Kad kažem ne verujem, a uložit ću sa svoje strane, ako mi dopuste, a verovatno me neće dopustiti, pošto su isključili, onoliko snage koliko mogu, da mi i na ovim izborima prođemo dobro i da Vučić, kako je rekao, ove 4 godine stabilizuje Srbiju i privede je osnovnom cilju, dovede do vrata ulaska u Evropsku uniju, ali to su široke priče o kojima možemo pričati satima i slagati se i ne slagati i tako dalje. Mislim da ne možemo biti diktatura, bez obzira na to što neki pokušavaju da Vučića označe kao potencijalnog diktatora. Meni je to pomalo smešno. Hvala što ste bili gosti, mislim. Moje ime je Predrag Blagojević.